Da, poštovani gledalci, izuzetno mi je zadovoljstvo i velika čast da vam predstavim mog poslednjeg gosta za danas, ali u pitanju je jedna veoma važna tema i najavit ćemo sedmi po redu kongres o kom se priča i o kom i tekako treba govoriti. Meni se pridružio dr. Mladen Janjić, on je opšti hirurg i subspecijalista kolorektalne hirurgije. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Kako ste? Pa evo, dobro. Malo gužva na putu iz Pančeva dok sam došao, inače odlično. Dobro, ovde smo sad imali izveštaj kakvo je stanje na putevima. Yes. Skoro kao Automoto Savez. No, šalu na stranu. Gospodine Janiću, izuzetno mi je zadovoljstvo što možemo da predstavimo nešto što će se dogoditi sedmi put po redu, a to je kongres veoma važnih i uglednih hirurga iz čitavog sveta, je li tako? Pa u stvari mi to zovemo na srpskom radionica, hiruška koloproktološka pančevačka radionica ili workshop, kako to vole da kažu Englezi, a engleski je nekako međunarodni jezik u medicini. I tako zovemo i to jeste workshop, zato što od 2003. kad smo počeli sa takvom vrstom sastanaka, organizacijom, uvek smo insistirali, na prvom mestu nam je bilo da bude hirurgija uživo. Znači da se nešto operiše, da dovedemo neku koji je stručnjak i da onda kroz operaciju kolege imaju, naše kolege hiruzi imaju šanse da pitaju dok traje operacija, da postavljaju pitanje, da dobiju objašnjenja, i to je uvek najzanimljivije i to se pokazalo veoma interesantno za hirurge, jer pored nauke i teorije, nama koji radimo u regionalnim bolnicama pre svega treba da dobro ovladamo hiruškim tehnikama. Kada govorite o tim pitanjima i odgovorima, ne odnosi se samo na ljude koji su prisutni, je li tako tu, već obzirom na to da postoje... Pa mi to organizujemo tako da od početka smo imali dosta dobar odziv svih hiruga iz naše zemlje i susednih zemalja, koji znaju i umeju da cene goste koje smo mi uspeli da dovedemo. Tako da su kod nas bili neki od vodećih hiruga za hirurgiju debelog creva i sveta. I oni su uradili hirurgiju tu i mi smo uvek imali preko 200 i do 300 hiruga iz Srbije koji su prisustvovali tim workshopovima. I u šali je jedan od mojih profesora i učitelja, kaže, kakva ti je ovo radionica? Na radionicama bude 20-30 ljudi, nema 300 ljudi, ali ja kažem, kod nas ne dolaze baš tako često. Mi imamo nekoliko, vi ste rekli kongres, mi imamo nekoliko velikih kongresa u Beogradu. Pre svega naš profesor i učitelj, profesor Krivokapić, organizuje već godinama veliki kongres kolorektalne hirurgije. To je jedna vrsta sastanaka i ona i treba da se održava u glavnim gradovima i tako dalje. Međutim, ova radionica i ovo što mi organizujemo je primereno onome što je interes i potreba svih hiruga u Srbiji, a to je da budu upućeni i da od vodećih instruktora vide, čuju kako se neke stvari koje su nama svakodnevna praksa, a karcinom debelog creva je u skoro svim regionalnim bolnicama na prvom mestu po broju operacija malignih bolesti. Ili na drugom. Od svih malignih operacija. Tako i u Pančevu i mi radimo negde oko 130 do 150 novih operacija raka debelog creva godišnje. To je jako veliki broj i to nam daje za pravo da u toj oblasti hirurgije, koja je najfrekventnija kad su maligne bolesti u pitanju, budemo u kontaktu, da možemo da odemo bilo gde u Evropi, u svetu, i da možemo da raspravljamo i da učestvujemo u razgovorima sa najvećim stručnjacima, jer to je neko iskustvo koje u radu, koje nama daje mogućnost da onda možemo i da se usavršavamo u novim metodama. Možemo li da napravimo neku paralelu obzirom na to da ste vi i tekako boravili u Engleskoj ne slučajno, već ste se tamo usavršili, ako se ne varam? Pa ja sam bio 7-8 puta u Engleskoj, 10 puta u Rusiji. Imao sam veliku sreću još od 97. da se sprijateljim sa nekim hiruzima koji su tada bili relativno, to je bilo, sad računamo, skoro 20 godina, koji su bili tada na početku svoje karijere u St. Mark's bolnici, koji jeste najčuvenija po hirurgiji debelog creva. I naš prijatelj Richard Cohen, koji je sada na funkciji direktora UCH-a, University College Hospital of London, to je najuglednija bolnica u Engleskoj. On je direktor gastroenterologije sada i sigurno je jedan najuglednijih kolorektalnih hiruga u Engleskoj i u Evropi i poznat svuda u svetu. On je
4 ili 5 puta bio na našim workshopovima. Samo na poslednjem nije bio iz nekih tehničkih razloga, ali redovno je kod nas dolazio u Pančevo i naši hiruzi ovde u Srbiji su, ga znaju i sa njegovim predavanjem i operacija koje je radio uživo. Takođe, kod nas je bio profesor Sugihara, koji je sada u penziji. Ja sam ga u maju mesecu sreo u Moskvi na 10. kongresu kolorektalnih hirurga Rusije, gde sam imao tu čast da budem pozvan od organizatora profesora Carkova, koji je predsednik Ruskog udruženja kolorektalnih hirurga i koji je 3 puta bio u Panču na našem workshopu. I tamo sam sreo Sugiharu i evolucirali smo uspomene. On je bio, ja mislim, 2004. ili 2005. u Pančevu. I bez obzira što je on sada 67 godine u penzion i dalje vrlo aktivan u njihovom japanskom udruženju. Tako da taj neki svet iz te oblasti hirurgije, kao u svakom drugom nekom zanatu i poslu, ljudi se međusobno poznaju. I kada ih lepo zamolite i kada vide da vi imate veliki interes za tu oblast, oni će doći i u Srbiju, kao što uvek dođu na poziv profesora Krivokapića. On ima svoje goste i svoj krug, vrlo uglednih profesora koji redovno dolaze kod njega, tako i kod nas dolaze. I ovog puta će doći, mi ćemo imati 8 ili 9 gostiju, pored ovih što sam nabrojao, znači Amjad Parvajz, koji je nama sad najvažniji instruktor, jer ono što mi još od 2005. godine pokušavamo u Pančevu i u mnogim drugim gradovima u Srbiji da uvedemo laparoskopsku hirurgiju za operisanje raka debelog creva, jer to se već više od 20 godina radi svuda u svetu i sada je postala dominantna metoda. Mi u Srbiji malo tu kasnimo, kao i u većini stvari što kasnimo. Razlozi su pre svega materijalni, oprema je skupa i teško se do nje dolazi. Mi smo još 2005. tražili da dobijemo stub, novi, modern, koji je potreban za tu vrstu hirurgije. Ne ide to lako. Ne. Potrebna je ogromna upornost, ogromno. I mi smo praktično taj stub kakav nam treba dobili pre 2,5 godine. Tek. Posle 6 sastanaka koje smo organizovali, na svakom tom sastanku sam ja ili bio gost na nekoj televiziji, lokalno, ili ovako ili onako, nama je obećavano i tako dalje, ali uvek to jako teško ide. Ali smo uspeli, dobili smo pre 2,5 godine i profesor Amjad, koji je jedan od vodećih instruktora za tu vrstu hirurgije u svetu, dobro, koji je neverovatno zauzet, koji kao instruktor je obučavao najbolje hirurge, te koje sam nabrojao u Rusiji, on je njih, ja sam ga tamo u stvari i upoznao. Pored toga, u Nemačkoj obučavao, on je predsednik Evropske udruženja za robotsku hirurgiju, jedan je od glavnih instruktora robotske hirurgije u svetu. Znači, čovek vrh vrhova svetski. Vrlo nam je jasno, da. I ja kad sam ga pozvao u Srbiju, a da se nismo pre toga poznavali, on je odmah pristao. Moram da sprekinem, doktore. Ovo što ste ispričali zaista zavređuje i tekako veliku pažnju. Međutim, meni je jako žao, ali ja zapravo nigde u medijima do sada ili manje više, ali evo, igrom slučaja sam saznala za sve to, pa sam zato i pozvala u goste. Malo je propraćeno, zaista je, se dešava jedan veoma važan, zaista se dešava jedna važna stvar za čitavu Srbiju. A to nemamo priliku da bilo gde vidimo i čujemo. Pa sad kad bi ja rekao osim da sam je... Osim na našoj televiziji. Da. Sad kad bi ja rekao da sam jako skroman, to bi bilo ovako... Pa nije, takav je sticaj okolnosti. Otkud znam, ja sam uvek bio svestan i ponosan na to koga smo mi doveli i kakva su to imena. Ja, možda emisija nije dovoljno dugačka da ja sve nabrojim. Da ih nabrojite. Kakve su to sve bile muke i kakve kontakte i kako... I mi smo sve te ljude uspeli iz Amerike. Meni su bili Maher Abbas, profesor iz Los Angelesa, koji isto u samom vrhu kolorektalne hirurgije Amerike, koji je sad direktor u Abu Dhabi, on je bio u Pančevu i tako dalje. Ali jednostavno, mislim, nije da mi nismo obaveštavali ministarstvo. Svaki put ja uredno pošaljem, nikad nisam imao ili priliku ili šta ja znam, da sad ja idem i da vučem za rukav nekog iz ministarstva, ali svaki put su obavešteni, neki put smo dobili odgovor da im je drago i da to podržavaju i da je to super. A neki put nismo ni to dobili.
Tako da, ono što je moja neka satisfakcija lična, da barem sve moje kolege u Srbiji znaju i da je interes za naš sastanak sve veći. I mi to ćemo i dalje uporno da organizujemo koliko budemo mogli. I čini mi se da će ovaj da bude stvarno jedan od boljih, bez obzira što i prethodni nisu bili loši, bili su zanimljivi. Ali nama dolazi, na primer, doći će nam jedan od vodećih hirurga iz Teherana. Profesor Amdža će dovesti, to je njegov prijatelj. Prošlog puta smo imali profesora iz Ankare, jednog takođe vrlo uglednog profesora i predavača. Naravno, mi uvek angažujemo i naše profesore iz Beograda, Novog Sada, Niša. Ja sam i sada pozvao sve naše vodeće kolorektalne hirurgije. Oni su sa velikim zadovoljstvom prihvatili. Zašto? Zato što laparoskopska hirurgija u Srbiji sa velikim entuzijazmom kreće upravo u zadnje 2-3 godine. I ta neka granica koja je ranije postojala između univerzitetskih bolnica koje su radile najveće stvari i regionalnih bolnica, svuda je izbrisana i kod nas mora da se izbriše. Najbolji laparoskopski kolorektalni hirurzi su kolega Jordan Lazarević iz Valjeva, Goran Ivić iz Sremske Mitrovice. Oni ljudi, zahvaljujući uspešnim direktorima koji su im napravili i nabavili odgovarajuće stubove i usavršavanju koje je uglavnom u njihovom slučaju bio u Nemačkoj, su počeli još od 2003-2004. u Valjevu i u Mitrovici. To svi znaju. Znači, nisu ni na jednom univerzitetu, nego u te dve regionalne bolnice. I kad smo mi počinjeli, nama je Amdža 3 puta bio, uradili smo 10 operacija. On je smatrao da je to dovoljno da mi možemo da krenemo tu vrstu hirurgije, ali mi smo narednih 25 operacija radili, da tako kažem, pod nadzorom doktora Jordana Lazarevića, jer nema pravih iskusnih instruktora za laparoskopsku hirurgiju debelog creva i naši mladi profesori i docenti u Beogradu, koji su otprilike u slično vreme krenuli, takođe imaju broj urađenih operacija koje se tu negde kreće, malo više, malo manje je neko uradio, ali niko nije baš tu sad ne znam kakav ekspert i mnogo nam znači kada takav neki instruktor takvog svetskog glasa je voljan da dođe. Evo, Amdžed, ja njemu pišem non stop pismo, on ne stigne na sva da mi odgovori i onda me svi zavitlavaju. Ja, što kaže Radovan, 10 pisma sam pisao ovom. Tako ja njemu pišem non stop pisma i sad, evo, pre 2-3 dana je odgovorio, jer ga zovem da dođe pre našeg sastanka u oktobru, koji će biti 2 dana, 18. i 19. oktobra, i on će doći u sredu, znači, drugog, ne znamo dakle će doći, on svaki put dolazi iz nekog drugog grada u svetu, u sredu će doći, u četvrtak ćemo raditi 2 operacije. Ja sam već pozvao kolege iz Beograda i te neke moje prijatelje s kojim kontaktiram. On je na tome insistirao, on je nama to predlagao. Međutim, nije do kraja baš postojao dovoljno veliki interes. To je i dalje otvorena ponuda, ja barem mislim, s njegove strane, da on dođe i u nekoliko centara u Srbiji, pored Pančeva, verovatno Beograd i Novi Sad, dolazi s vremena na vreme i nekoliko operacija uradi s nama, jer, na primer, profesor Nino Fugueredo, koji će isto biti u Pančevu iz Lisabona, je šef hirurgije debelog creva u jednoj od najvećih onkoloških i najmodernijih onkoloških bolnica u Evropi. To je fondacija Champollimaud, jedan bogataš koji je 700 miliona evra ostavio i napravio jednu od najmodernijih onkoloških bolnica. U toj bolnici profesor Nuno već više od godinu dana je angažovao profesora Amdžada kao instruktora, bez obzira što je izvanredan hirurg. Ali Amdžad je toliko dobar da njemu nije dovoljno da mu dođe 3, 5 ili 10 puta, nego mu godinu dana dolazi svakog meseca od 7 do 10 dana i zajedno s njim operiše. Verovatno će i sada u sredu profesor Amdžad doći iz Lisabona. Ja pretpostavljam, još dok nam ne javi do zadnjeg trenutka, mi nećemo znati, bit ćemo ko na iglama. Ali će doći skoro sigurno, jer on je meni rekao, ja jesam Englez, ja sam profesor u Engleskoj, ali kaže... Ne pravi se Englez, jel? Ali ja, kaže, nisam Englez po rođenju. Dobro, ali doktor, ja nikako ne bih zanemarila sve ono što ste vi postigli. To su zaista značajni rezultati, obzirom na to da ste i sami rekli koliki je stepen obolelih od raka debelog creva.
vaše operacije i po pitanju brojnosti i po pitanju uspešnosti i te kako su važne? Pa mi ćemo prikazati naše rezultate u oktobru na tom sastanku i na prethodnom sastanku ja sam prikazao naše početne rezultate, znači tih 10 operacija koje smo radili sa profesorom Amdžadom, ja sam to prikazao hiruškoj javnosti Srbije, šta smo mi to, kako smo učili i kako nas profesor Amdžad uči. Na kraju krajeva on je obučio preko 300 hiruga u Engleskoj. Njegov centar je najveći, najznačajniji centar za obuku laparoskopske hirurgije u Engleskoj. Znači, on je prvo u svojoj kući veliki instruktor bio. I mi smo radili to i prikazali. Ja sam tada rekao, za sledeći sastanak mi ćemo pokazati naše rezultate i zahvaljujući tome što smo dobili najzad naš stub i što imamo kako tako opremu, ne mogu da kažem da je to ni blizu i da sam zadovoljan i da ne znam šta, ali možemo, mi radimo. Navikli smo mi da radimo u Srbiji pomoću štapa i kanapa, znači kod nas je to uvek nešto nategnuto, ali radimo u kontinuitetu i prikazat ćemo te rezultate. Mi smo uradili, ja sad nisam baš zadnjih dana, ali preko 70 operacija laparoskopskih i rezultati, to smo analizirali, pratio mi koliko, su zaista zadovoljavajući i u rangu su onoga što se očekuje i za sada. Nadam se nećemo pokvariti ovo dva meseca. Hajde da napravimo paralelu za one koji ne znaju koja je zapravo razlika između laparoskopije i ovog, da kažemo, ustaljenog. Pa svi znaju, danas i u Srbiji svi pacijenti znaju, na primjer, žučna kesa da možda se operiše laparoskopski i sad svi to traže i to je postao u Srbiji standard. Jel zbog oporavka koji je znatno brži? Naravno, naravno. Još pre više od 20 godina je pokazano i dokazano da su onkološki rezultati isti. U slučaju, naravno, profesor Amdžad da on ima bolje rezultate onkološke nego mnoge vodeće ili najbolje svetske serije i on će u Pančevu sada da nam prikaže njegovo desetogodišnje rezultate. I mislim da će to da bude jedna, nije na mnogo mesta, evo ja sam u Moskvi, u Lisabonu bio ove godine gde on držao predavanja, nije to prikazao. Možda ćemo, ne znam, iz nekog razloga smo mu simpatični. Jel da? Da. Pa možda zato što smo vredni, zato što... Pa da vam kažem iskreno, da vam kažem iskreno, ja kada je on prvi put dolazio, ja sam ga pozvao, on je odmah to prihvatio, bio mu izazov da dođe u Srbiju, nije bio. Inače, skoro ceo svet, Afrika, pošto je on musliman, onda normalno iz Pakistana poreklom, onda normalno ceo taj svet je njegov. Onda Kina, Rusija, u Rusiji je glavni instruktor, Amerika, svuda. I onda on je pristao, ja sam rekao, dobro, jedan mali uslov. Posle sastanka morate s nama 2-3 dana da odvojite, da se malo odmorite i da vas mi vodimo na planinarenje. On je bio iznenađen, sad ja njemu postavljam ikakav uslov. Uslove, da. Međutim, on je to sa osmehom pristao. Nije on u nekoj kondiciji, pošto je neprestano u operacionoj sali u avionu, nije stvarno u kondiciji, ali se setio svoje mladosti tamo kad je išao negde podnožje Himalaja i kaže, oće. I mi smo ga odveli na prokletije i nas dvojica smo uspeli da se ispentramo na neki tamo vrh od 2000 metara, tu smo se na vrhu slikali i tu sliku on pokazao tamo u Engleskoj kad sam ja bio u nekoj prezentaciji, jako je ponosan na taj svoj uspeh. Dobro, važno je da su hirurzi u dobroj formi, jel da? Pa eto, mi smo probali da mu kažemo nije sve u operisanju, mora malo da se... Mislim, što je šala, zna on to jako dobro, ali kad je neko sa takvom karijerom, on ne može da se zaustavi. Gospodine Janiću, hajde da na neki način malo skrenemo pažnju. Ovoga puta gledaocima koji nas možda gledaju imaju problem koji vi rešavate. Kad god možemo. Uglavnom uspešno, naravno. Šta je na neki način, kada se ustanovi, jel tako, kancer debelog creva? Prvi korak je, javljamo se lekaru i tako dalje. Ali šta se dešava u tim nekim periodima pre, a i posle operacije? Pa, mislim, mnogo se o tome pričalo i mnogo... Veći stručnjaci su o tome mnogo govorili. Naravno, najvažnije je da se na vreme otkrije. Kada se otkrije u ranijoj fazi, onda i laparoskopija najlakše da se uradi laparoskopski. Mi još uvijek nismo dovoljno iskusni da bi mogli baš svaki karcinom da operišemo laparoskopski. Jer to je tehnički ipak teže.
i zahtevnije. Takvi stručnjaci kao što je profesor Amdžad, oni mogu svaki da operišu laparoskopski, ali mi ne možemo i mi moramo da biramo te slučajeve koji su jednostavniji, odnosno kada je tumor manji. Znači, osnovna stvar da se otkrije na vreme. Što se tiče onkološkog rezultata, apsolutno je isti, to je dokazano odavno između laparoskopske i otvorene hirurgije, tu nema razlike, a naravno prednost laparoskopije je što je oporavak brži, što nema velikog reza, što su sve te komplikacije koje su vezane za široko otvaranje trbuha u klasičnoj hirurgiji izbegnute i 80% možda i više hirurgije abdominalne i skoro svake hirurgije se danas radi svuda u Evropi i svetu laparoskopski. I nadam se da ćemo mi da tu polako stignemo. Mi neprestano smo u nekoj jurnjavi za sponzorima da nam neko pomogne i imamo najavu, možda će u Pančevu stići još jedan stup za laparoskopiju, ovog puta još malo kvalitetniji nego ovaj koji imamo. Ako to bude, bit će mi ogromno, za sad moram da ćutim da ne bi nešto urekao, ali vrlo smo blizu i ako dobijemo Štorcov stup koji je najvažniji stup, nadam se i da će naš sponsor biti ponosan na to, a i mi kao bolnica da to predstavimo, radi se o dosta velikoj donaci. Slično, ja razgovaram mnogo sa kolegama i u kontaktu sam stalno sa kolegama u svim gradovima gde se to radi, gde se počinje, ogromno interesovanje. Mi ćemo jedan drugom da pomažemo, to smo se dogovorili i ovde u Beogradu i moramo da odemo jer kako da vam kažem, kod nas je to, mi malo kasnimo i sad moramo da stignemo. A gde je robotska? To kod nas još nema o tome ni govor. Da, ni zamisli, ali dobro, uz takve stručnjake koji dolaze u našu Srbiju, pretpostavljam da će... A mi kad bi imali robot, Amdžad bi odmah došao i obučavao nas, ali 2 miliona evra košta robot. A stub? Stub, taj Štorcov, evo sad smo skupljali profakture i tako dalje, je tu negde najjeftinija varijanta oko 65-66 hiljada evra, pa na gore, naravno, zato što to je kao i kola, uzimate osnovni model ili sa skupljom full oprema. Bolje bi bilo full oprema, to onda i preko 200-300 hiljada evra. Neke naše bolnice to imaju, ali neke ne. Ogromna je razlika u nivou opreme. To bi trebalo da se standardizuje i ja verujem da hoće, radi se na tome i nadamo se. Nadamo se da neće... Dok se to ne desi, mi jurimo na sve strane, jer mi ne možemo da čekamo. Nama voz prolazi. Ja sam čekao 2005. da bi dobio opremu pre 2,5 godine, tu koja nam je potrebna. Ono što je najvažnije je da pacijenti ne mogu da čekaju i da... A ti tek ne mogu da čekaju. Oni tek ne mogu da čekaju. Ali ono što mi je ostalo negde u glavi kada sam vas prvi put srela jeste rečenica i možda će, eto, izvučati ohrabrujuće za ljude koji imaju ovaj problem, a to je sreća u nesreći kada govorimo o procentualno, je li tako, ljudima koji se... Pa zato što su generalno, ako se na vreme operiše, rezultati operisanja raka debelog creva dobri i procenat izlečenja je velik, znači govorimo o prvom, drugom stadijumu. Naravno u Japanu ili ne znam u nekoj drugoj razvijenoj zemlji gde se jako mnogo radi ti preventivni kolonoskopija. Mi smo započeli taj program ranog otkrivanja raka debelog creva, to bi trebalo samo intenzivirati. Ne može da se otkrije rano rak debelog creva ako jedna bolnica koja pokriva 300.000 stanovnika ima samo jedan kolonoskop. Gde god sam bio, a bio sam na svim kontinentima da gledam kako ljudi operišu debelo crevo, ali sam gledao i šta imaju od opreme. Svaka sala ima stup za laparoskopiju sa 4 monitora, to su ti od 200.000 i više. To svaka sala ima. To je sastavni deo opreme svake operacione sale, kao što posle stičarnica mora da ima WC. Ne može da dobije građevinsku dozvolu ni bilo šta, radnu dozvolu. Tamo ne može sala da dobije radnu dozvolu kao da nema struju unutra, da nema stup za laparoskopiju moderan, svaka sala. A mi nemamo na 5 operacionih sala sada jedan stup i to smo ga pre 2,5 godine dobili u nekim bolnicama i gore. A ima gde je bolje, ali ti su u manjini. Znači, nama to treba da dostignemo taj standard koji nije standard samo Nemačke. To je standard iz zemalja koje su Nemačka,
Mađarska, recimo. Na primer, da. Tako da... Htela sam da ispitam da uporedim, ali već ste to uradili. Pa to je to. Ali stižemo ih. Mislim, ono što je dobro, što ja sam bio i u Hrvatskoj, imao sam prilike da odem u njihov centar u Rijeci, oni su dolazili, obučavali su naše doktore u urgentnom centru i ne samo ja, nego više hirurga iz Srbije išlo u taj centar u Rijeci kod profesora Marka. Kod njih je slična situacija, da kažem, sa ono malo većem nivou. Oni sad su postali centari, više rade laparoskopske hirurgije, kad je ovo hirurgije reč u Rijeci, nego u Zagrebu. Ali i kod njih isto muka i nije lako, ali imaju daleko bolju operu. Bolje uslove nego mi. Doktor, meni ostaje oko da vam se zahvalim na izdvojenom vremenu za emisiju za Beograd, iako je ova priča smeštena u Pančevo, ali svakako tiče se i Beograđana i čitave Srbije. Pa dobro, i Beograd je, kao što kaže Mika Antić, Dunav se uliva u Tamiš i Beograd je jedno veliko predgrađe Pančeva. Može i tako da se kaže. Za nas Pančevce. Za nas Pančevce, tako je. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu, još jednom. Hvala vama na pozivu.